I pozdrav ljudi, Srbin Gamer ovdje i dobrodošli u još moj klip, samo trenutak. Muzik, sounds, muzik, ništa, dobro je. Odlučio sam se snimam sa facecamom, da, sa facecamom, zebancija, naravno će to nešto dugo i da traje, ma znam na kraju, poboljšaju meni laga. Ajaj. Dobro, ništa. Tu sam izgubio sve svašta. Pare sam izgubio, imao sam 40.000. Znači, ne. Imao sam 40.000, svim 490. Fuck! A kako ću zaraditi pare? Ne mogu da vedem da mi sve toliko. Okej. Bilo je malo zasmetalo, to nema veze, nije veze. Nije veze. Fly. Stavim kako se peš poleći. Dva dugma ovdje, trebalo bi da je poletao. Fuck, šta će poleti? Ajde bre, leti bre! Daj! Ne mogu da verujem. Bips, čekaj, sad se zbunio. Šta bi još ona? Da. Poletao sam. Bitch. Dobro. Na ovaj način sam ja malo razumeo kako se snima. Sa facecamom, ali nije to. Moću da namestimo sam sad, možda je bilo probni, moću izbaciti, možda i ne. A možda može i ovako. Znači ovako. Da ovdje se ga spustimo. Tako. Mislim da to može ovako. A ne vidim se. Ovako. Napad se ne vidim. Ovako. Ne znam, to ću da probam. Kasnije ću da probam da namestim sa facecamom. A sada da se vratim na posao. Izvinite tako šušti. Zato što kamera. Dobro sad. Motherfucker, bitch. Sad problem ovdje pogoditi ovo ovdje. Ma, idem ja. Fuck home, jaj. Kako je? 3 minuta. Sad će. 3 minuta, sad će 4. 3 minuta, sad će 4 minuta. Evo ga, moj home. Dobro, pa ga nisu nekada. Tu je bunđa. Tu sam spanovao jedan magaza. Kako pišem? Ono nema nikog. Ma šta napisao je? Što ti YouTube? Hej, pa ja snimam. Bitch. Ne vezi. Znači, dobit ću skorije vreme neki novi kompjuter na računar. Ko ću snimati neke koje videe. Sa facecam veram preko Papsa. Možda bi trebalo i to. Sad za ovaj serijal. Znači... 49 dijamanta. Znači da napomene ponovo, vipa sam dobio na drop partiju, tako da možete i vi dobiti vipa na
tropu. Znači nisam platio, mogu da platim kad hoću. A da platim neću. Jedno da mi bit će vjerojatno što. A što si ti tu stao? A, izvini! Znači dobro. Njemu nije dobro. What the fuck? Šta se ovo desilo? Umro od vode? Magarcu, jes magarac. Ja sam vidio dobro kuću stavio, vidio i nije beže s kuću. Ali vidio se što se nekada desilo. Poginuo od vodu. Bio je dobar magarac. Ne znam. Ipak sam ga mrzio. Čak, imam dosta kvarca. Dobio sam u Netheru i Nether je bio ekstra, Tu sam zarađivo pare, znači uđite u Nether, vale, kopate pare, Nether Wart, kvarc, ne znam, dobijete XP za kvarca, Soul Sand košta puno, prodaje se dosta, ako prodajete, idete i prodajete, šta vas briga. Da, vas briga, ajde ću mi pokažem kakav je. Sam ja to stao? Ne. Sad treba pola sada da se dižem. Ne se sam da to dodam. Ne? Šta ja svijem kod sam mene? Home. Svijem, ne da više zlatom. Pogledaj. Sikuci. Šta je biti to? Kaže sikuci? Ne znam, to je sada. Home. Nisam sada home. Ne znam. Ej, ko mi brlja po častu? Pa sam Nether Wart. Dobiti iz jednog komada 4. Rasti, sunce moje. Mislim da ljudi, to je bilo, što mi, sad šma piskem, okej. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu i vidimo se u sljedećoj, tako da do tada ZZ.